Druga investicija koja takođe traje duže vremena iz razloga što je takva i priroda posla jeste uređenje kanala Rogoz, prva faza. Ti poslovi su takođe pri samom kraju i ovih dana bi trebalo da to bude konačno sve završeno, da se gradovište naravno nakon toga raščisti, počisti i da taj objekat bude predat na upotrebu. I treća investicija, to je ulica Prvomajska, ulica 1. Maj u naselju Barije. Tamo vodovod pri kraju je zamene vodovodne mreže, zbog toga se malo možda i kasni sa tim radovima. U svakom slučaju mi smo, ne čekajući da vodovod završi kompletno svoje radove, dogovorili da i mi krenemo fazno, odnosno da izvođač koji je izabran na tenderu uđe u posao i da taj neki prvi segment ulice radi i tako se i radi, dakle od negde sredine prošle nedelje i uvedeno posao i radi se, dakle, ulica Prvomajska, kako bih rekao, od tamo Bore Stankovića preko Kozaračke pa do ulice Narodnih heroja, to je taj prvi segment i na tom... Seče Kozaračku pa ide dalje, da. Na tom prvom segmentu do sada je skinuta asfaltna podloga stara, tampon je sređen i dorađen, trenutno trebao bi danas da stigne ivičnjaci da se krene sa ugradnjom novih ivičnjaka i da onda sledeće nedelje čekamo jedan ili dva lepa dana da se ta ulica, odnosno taj deo ulice asfaltira. Ovaj drugi deo, dakle, od Narodnih heroja pa tamo do Stevana Sremca, do početka ulice, tamo vodovod još uvek ili je pri kraju zamene vodovodne mreže, procenit ćemo u skladu sa vremenskim prognozom i prilikama da li je moguće da se i taj deo u potpunosti završi ovaj godine ulici, jer izvođač traži te pružetak roka pa ti radovi da ostanu tamo za proveće. Znači, taj drugi segment je trenutno upitan, to ćemo u skladu sa, kažem, vremenskim prognozama i u dogovoru sa gradom kao investitorom proceniti, ali ovaj prvi deo nam je bitan da završimo, s obzirom da je tamo, kažem, podloga asfaltna potpuno se skinuta, da to asfaltiramo i taj deo završimo u potpunosti.